Funkcije. U ovom trenutku do sada je stiglo 82 člana Skupštine, što znači da naša Skupština danas može punovažno da odlučuje. Hvala. Hvala. Upravnog odbora da izradi nacrt predloga izmjena i dopuna statuta, da obrazloži svoj predlog. Ja ću ukratko pokušati da vam objasnim, odnosno da vam izjasnim zbog čega se menja znači statut i da vam dočaram rad znači komisije. Naime, kao što je vama većini poznato, verovatno iz javnosti, naša država je donela novi zakon o sportu. Prema tom zakonu o sportu, sva sportska udruženja u koje naravno spadamo i mi, ima određeni odgovarajući rok u kome mora svoj statut da usaglasi sa zakonom o sportu. Taj rok ističe, znači, ovog znači meseca, tako da su ove izmene, znači, nužne sa te tačke gledišta, jer posledica koja se može dogoditi između ostalog jeste da dođe do gašenja sportskog udruženja ukoliko statut sportskog udruženja nije u skladu sa zakonom o sportu. Iz tog razloga Upravni odbor je septembra meseca formirao statutarnu komisiju u kojoj su ušli članovi pravne komisije kao i predstavnici najvećih grupacija znači u Skupštini, gde pre svega mislim znači, na udruženje Delija, na veterane, kao i ostale predstavnike koji postoje u Skupštini fudbalskog kluba Crvena zvezda. Ta komisija je radila određeni vremenski znači, period i došlo se do određenih izmena. Ja ću te izmene podeliti na dve kategorije. Jedne su izmene koje
ću ja nazvati nužnim iz razloga što zakon o sportu ih jednostavno kao takve nameće i moramo ih usvojiti da bi nastavili normalan rad u skladu sa pozitivnim propisima Republike, znači Srbije. Te izmene vam neću nešto posebno obrazlagati, one se nalaze, znači dobili ste ih svi, videli ste, boldovane su na odgovarajući znači, način. Jednostavno zakon o sportu radi određena znači, preciziranja, modernizuje znači, tu oblast, mi to moramo da pratimo i tu nema neke pretjerane, niti pretjerane diskusije, oko toga smo svi bili saglasni u statutu u okviru znači, komisije, a mislim da ćete svi biti znači, saglasni i nisu, kažem, neke izmene neke prirode koje možda moramo postaviti sada da posvetimo pažnju. Postoji jedan drugi set izmena koji ćemo sada uraditi, koji jeste bitan za funkcionisanje fudbalskog kluba Crvena zvezda. Naime, već duži vremenski period postoji ideja u okviru svih struktura, u okviru ovog kluba, kako znači uprave, tako znači udruženja, delija, veterana i svih ostalih koji su jako bitni za funkcionisanje ovog kluba, da se učini modernim rad fudbalskog kluba Crvena zvezda i da ti organi budu funkcionalni. Deo toga smo radili prošlim izmenama statuta, koje su bile znači, početkom 2015. godine. Deo smo odlučili da uradimo sada, a jedan deo, kao što ću vam i reći, ćemo ostaviti da uradimo u nekom daljem vremenskom periodu. Ono što želim da naglasim o ovim izmenama koje ću vam sada obrazložiti, postoji potpuna saglasnost u okviru znači, komisije i u okviru grupacija koje su činile znači, tu komisiju, o kojoj sam već znači, pomenuo. Dugo se već postavlja pitanje da li fudbalskom klubu Crvena zvezda treba skupština od 150 znači ljudi, da li je to znači funkcionalno. Sami smo bili svesni da imamo određene znači probleme kada je u pitanju znači funkcionisanje. I predlog komisije i predlog izmene statuta znači jeste da se skupština smanji, da skupština ima 70 članova. Od toga 36 članova će biti neposredno birano, a 34 člana će biti delegirano. Ponovo naglašavam da postoji potpuno saglasnost u okviru znači komisije i svih grupacija koje su radili u okviru znači komisije. Takođe ono što je bitno sada da vam kažem, a da vas preterano znači ne zadržavam, jeste da se odnos između grupacija i snaga kakav je bio i ranije kada su u pitanju delegirani članovi i kada su u pitanju izabrani članovi u potpunosti zadržava. Dakle, smanjili smo skupštinu i sve smo to propisno primenili da niko ne izgubi ono što je već imao i što je imao neka svoja stečena, znači prava. Smatramo da će sa ovom skupštinom koja ima znači 70 članova, da će fudbalski klub Crvena zvezda lakše funkcionisati i bolje i da je to jedna izmena koja je neophodna znači, za bolje funkcionisanje našeg najvažnijeg organa i organa sa najvećom vlašću, znači u okviru fudbalskog kluba Crvena zvezda. Druga izmena se tiče znači, izbora predsednika. Izbor predsednika ostaje isti, ali smo uveli takozvani referendumski izbor, što u praksi znači da ukoliko na izbore izađe određeni broj ljudi, da imaju pravo da glasaju i protiv. Ukoliko je više onih koji glasaju protiv, onda taj kandidat za predsednika neće biti izabran u tom trenutku. Dakle, to je referendumski izbor, ako izađe 401 čovek, 201 glasa za, 200 protiv, on je izabran, 200 za, 201 protiv, on je izabran, ponavljamo znači izbore. U stvari, znači, na zahtev naše zvezdaške javnosti omogućili smo i da neko ko ima negativno mišljenje može to da izrazi, a ne da izrazi samo time što neće izaći na izbore, nego što će koristiti svoje pravo koje ima kao član udruženja fudbalskog kluba Crvena zvezda. Na kraju, još jedna izmena znači, urađena, tiče se upravnog odbora. Upravni odbor će imati najmanje 7 članova. Smatrali smo da je dosadašnji broj koji je bio opterećen kao maksimalan 15 pa i više, da je možda opterećujući, da nije funkcionalan bio u nekom trenutku. Najmanje 7 znači da mora imati 7, može imati znači, više, koliko bude bilo potrebno u datom trenutku, odnosno koliko nađemo znači, ljudi koji mogu pomoći znači, zvezdi kroz svoje sfere uticaja koje imaju i koje predsednik upravnog odbora proceni da su nam znači, neophodni. To je to što se tiče izmena. Mimo toga, postoje još određene ideje da se urade još određene izmene na još određenim znači, planovima. Takođe, koje se tiče funkcionisanja upravnog odbora, generalnog direktora i tako dalje. Međutim, obzirom da smo imali relativno mali vremenski znači, period, a dosta znači, posla, mi vas i molimo, i to je naš znači, predlog, da nas ovlastite da nastavimo sa tim radom, tekućem periodu, znači do juna, znači meseca, kada ćemo izaći sa još nekim izmenama koje ćemo predočiti zvezdaškoj javnosti, pa ćemo na nekoj sledećoj skupštini se baviti na činjenicu. Takođe, ono što od vas molimo, ukoliko usvojite ove izmene koje smo mi predložili, da nam omogućite da imamo mogućnost tehničke redakcije, znači teksta, obzirom da taj statut moramo podneti do 17. februara Agencije za privredne registre, kako bi znači, zadržali pravnu formu funkcionisanja. To bi bilo najkraće na to. To pitanje bi bilo šta. Zvezda uz tehničku redakciju radne grupe koja je na predlogu radila. Ko je za? Uzdržan. Hvala. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila predlog.